I u novoj godini spreman, i u novoj godini lepši nego ikad, i u novoj godini sve po spisku sa Škundrićem, iako pojedinci nisu očekivali da ćemo toliko dugo trajati. Sada bih se ja šalio, svašta nešto pričao, ali ne sve. Zašto ne sve? Zato što ću ugostiti jednu osobu, a najaviti nju negde baš sa dve oštrice, zato što postoji otežavajuća i olakšavajuća okolnost. Otežavajuća okolnost je ta što imate veliku odgovornost, a olakšavajuća je okolnost ta što ne morate sad da izmišljate neke posebne najave, da idete tamo na Google da gledate koje nagrade je osvojila, čime se bavi, nego dovoljno je samo da kažete njeno ime i prezime i apsolutno vam je sve jasno o kome se radi. Mnogi neće verovati nikad izgovorim njeno ime i prezime, ali šta da vam radi. Vaša i moja gošća danas, Dragana Gaga Mirković. Zdravo, zdravo tebi, zdravo gledaocima, zdravo svima koji nas prate. Prvo da ti se zaista zahvalim što si došla u moju emisiju i sad ovo nije, ajde žargonski da kažem, šlihtanje neko, ali baš sam ponosna što si moja gošća i sad ne znam kome da se zahvalim. Hoćemo da različimo na to, tebi ili Goranu? Meni, a onda i Goranu, da. Dobro, ali to negdje znači da je bio pozitivan utisak pre nekih godina i po dana kada si se uključila u radijsku emisiju. Pa da, naravno, zato što ja sam inače osoba kada kažem nešto, ja to ispunim, nebitno koliko vremena prođe, u ovom slučaju ne zbog mene, nego zbog situacije u kojoj smo svi bili, onda to je bilo otežavajuća okolnost i zbog toga smo čekali ovoliko dugo da se pojavim u emisiji, ali ja kad kažem da ću doći, ja to uvek ispunim i nikada nije se do sada dogodilo da ne ispunim svoje obećanje. Sve po spisku ovoga puta ne sa Škundrićem, nego sa Draganom Mirković i kada smo se već dotakli tog radijskog intervjua, postoje nešto što nismo realizovali, to je pohvalila si se na Instagramu i hvala ti mnogo. Da. U pitanju je plaketa za najslušaniju pevačicu 2020. godinu i to od strane slušalaca, tako da, eto, ovo je prilika, nikad nije kasno da ti uručim plaketu, a kasnije tu postoje još neki poklončići. Hvala puno. Pa vidjet ćemo ukoliko ih zaslužiš. Sad da, jedan po jedan. Jedan po jedan. Ako zaslužim, bit će pokloni, ako ne, ništa. Svakako je lepo što smo se družili. Samo nemoj da napustiš emisiju. Neću sigurno. Dragana, da li si spremna za moj spisak? Da. Dobro, ja sam spreman. Meni je tu i Coca-Cola, ti ne smeš to da piješ. Ja sme. Da. Možemo da počnemo. Hajde zagrevanje, pa da ti postavim možda klasično pitanje, kada su praznici i Nova godina i sve ostalo, vrednost praznika nekad i sad. Možeš li da napraviš neku određenu paralelu? Pa meni su praznici bili vredni i nekada, a vredni su mi i sad. Zato što ja mislim da su praznici i stvar tradicije, i stvar porodičnog okupljanja, jedna divna atmosfera, znači neko poštovanje, sabiranje utisaka prethodne godine, onda možda opraštanje nekome i tako dalje. Tako da su meni uvek praznici nešto posebno i volim tu atmosferu koja vlada za vreme praznika, posebno ovih praznika, posebno za Božić, na primjer, to mi je omiljeni praznik. Eto, niko me nije pitao, ali ću dati svakako odgovor. Ja nekako, kako sam stariji, meni su ti praznici bude setu i tugu u odnosu na period kada sam bio dete, a i volim tvoju pesmu Januar. Aha. Ja sam rođen u januaru, ali sam nažalost Vodolija, ti ste na sreću Jarac kao moja majka i zoveš se kao moja majka, tako da te duplo volim. Hvala. Da li poželiš nešto u ponoć za doček? Pa, nemam ja nekih posebnih želja, ali ono što mislim da svaki čovek poželi u ponoć, to je prvenstveno da sve bude u redu u sledećoj godini, da bude tu zdravlja, sreće, to je nešto osnovno i to svi negde poželimo. Sad, oni sa malo jačim apetitima onda imaju i dodatne želje, a pošto ja nemam neke velike apetite u životu, te vrste, onda ja nemam dodatnih želja. Ovo je uvek neka moja standardna želja i ne mislim da ću ikada imati nešto više od toga.
Kafu piješ? Da, I da se- ponekad. Nisam inače specijalno ljubitelj, ali mislim da je dobro popiti jednu kafu dnevno. Nije loše. Ja mislim da je i sad dobro popiti jednu Uvek. kafu, zato ćemo napraviti kratku pauzu, ali pre toga nemoj još sa kafom da mi ulaziš u kadar, ne znam da si krenula. Polako, kablovi su tu. Znam da piješ vodu, dobio sam tu informaciju. Da. Jel postoji neka prilika kada se popije nešto, a da je alkoholno? Jače. Da, neka žestina. Pa ne, priznajem da ja nisam ljubitelj alkohola, čak naprotiv, jako mi je to neukusno, a ja ne volim ništa što je neukusno, ja volim ukusne stvari. Znači, voda ima specijalan ukus i voda je ne samo što je potrebna meni, stvarno ja uživam kad pijem vodu. Naravno, volim neki sokić, to naravno, zato što je ukusno, slatko, fino i tako. Alkohol mi nije ukusan, a nešto što nije ukusno ja ne volim. Tako da stvarno ne postoji. Znaš kako, ja na našim slavljima, na primer, ja sam uvek osoba koja nosi punu čašu šampanjca. I samo nosi. Zašto? Zato što samo nosi. I zato što, ja to lepo, uredno nazdravljam sa svima, prinesem ustima i svi popiju najstrašnije, a ja šetam čitave večeri sa punom čašom i tako, mislim, meni je super, ali ja prosto ne volim da pijem, ne mogu da pijem i svi to znaju. Ali red je nazdraviti i onda, naravno, ne mogu sad baš sa vodom da nazdravim i onda ja non stop šetam čašu. Čekaj, i nikad se u životu nisi napila? Ma ja nikad u životu nisam popila. Stvarno? A kamoli se napila. Da. Ništa, u to ime, ako može Dragan U to ime Imarković, kafica. kafa, meni 2 rakijice, da me preseče.
Nastavljamo dalje sa spiskom Poklona. Ne. E sad neću namerno. Neću namerno. Kao odala sam ga, da. Kažu da se pokloni odmah otvaraju. Želim to onda da Kažu da je odmah tako otvorim. po bon tonu. Evo, ne znam čak ni ja, ovo je pristizalo. Evo, pošto ne piješ alkohol, dobila si upravo nešto što je bezalkoholno. Eto, joj i preslatko, kako vidim odavde. Ukoliko ne piješ, barem lepo izgleda. Da vidim. Pa, 2 čašice su tu, ne znam sa kim ćeš nazdraviti. Šnaps, pa dobro, nije baš da nije alkoholno, ali čašice su preslatke, moram da priznam, a ovo naravno uvek u mom okruženju se nalazi neko ko će rado popiti, ali evo ja da pokažem i da se zahvalim od srca, zato što je stvarno mnogo lepo, ali čaše su me oduševile. Eto, prešli smo drugi nivo, zato je dobila... Da. Bila sam dobra, dobila sam poklon, blago meni. Sad ćemo da vidimo, spisak je podugačak. A spisak je podugačak, dobro, da vidimo. Rekla si da ne voliš da spominješ decu, sad ja koristim ono što smo pričali privatno, dobro. Moji pokloni se ne diraju. Samo da vratimo... Šalim se. Nisam ja lekiš. Ja dajem... Šalim se. Lep pozdrav za Pa tebe. malo ja tebe da zbunim, a nije samo ti da zbunjuješ svoje goste, valjda mogu ja malo. Ti si me zbunila svojim dolaskom. Eto, šta da ti Nema kažem. potrebe više da me zbunjuješ. Tvoj dolazak me dovoljno zbunio. Rekli si da ne voliš da pominješ svoju decu, ali da si iskrena i da ti se to jednostavno desi, onda da dobiješ opomenu od svoje dece. Sad mi reci, ona su već velika. Da, pa ovako prvo da objasnim, nije da ja ne volim da ih pominjem, ja kao svaka majka, znači ja bih mogla da pričam 24 sata o svojoj deci. Međutim, to je stvarno njihova želja, jer oni ne vole da budu javne ličnosti, da se uopšte govori o njima, prosto su takva deca. Mislim, nisu više deca, Marko u februaru puni 21 godinu, Manuela ima punih 19 godina i oni su odrasli, mladi, ali ono što je najvažnije, jako kvalitetni mladi ljudi. Ja sam preponosna na njih kao majka i naravno da ću im ispuniti želju da, znači, ne pričam o njima u tom nekom smislu što bi negde moglo njih da odaje kao ličnosti, samo u domenu majka o deci. Samo mi je to dozvoljeno da pričam. E sad, pošto sam ja nekad preiskrena, pa znam malo više da kažem, onda oni onako me opomenu i kažu, mama, opet si pričala više o nama nego što je trebalo. Tako da molim te da ih ispoštujemo. Samo ću se nadovezati i nećemo ih više pomenjati. Evo, neka ja budem krivac. Dobro. Kome sada teže pada ta odvojenost? I dalje nastupaš, i dalje radiš, i sad su novogodišnje snimanja, pričali smo, nastupala si, pa sad gostovanja. Tako je, tako. Kome sad teže pada ta razdvojenost kada nisi sa njima? Njima ili tebi? Pa meni, naravno meni, teže pada, ali mi uvek iskoristimo da spojimo korisno i lepo, pa vrlo često oni idu sa mnom, a da to niko ne zna, ali ili Marko ili Manuela, oni krenu sa mnom tako negde na neki moj koncert i onda mi to spojimo, nisu oni sa mnom na koncertu, ali na primjer pre koncerta odemo dan ranije, pa onda prošetamo po gradu, pa malo uživamo, pa odemo na neki ručak i to meni dođe kao neka vrsta ekskurzije sa njima i onda je mama presrećna. A i njima je lepo, da ti kažem, što su stariji, svesniji su da je mnogo lepo ići sa mamom ako ti je mama Dragana Mirković, znaš. Tako da se više ne bune. Ne, definitivno mi volimo da smo zajedno, to je to. Ja se sad onako malo i šalim, mada ima i tu istine, ali mi volimo stvarno da smo zajedno i uživamo u vremenu koje provedemo zajedno. Tako da, odaću ti tajnu, oni su u Srbiji. Da, pa naravno. Škola raspust je i onda, mada je Marko na fakultetu, on može sebi da dozvoli kad nije raspust, ali zbog Manuele, oni su tu već 2 dana i bit ćemo tu sve dok ne prođu svi naši praznici, uživat ćemo zajedno, oni jako vole i Srbiju, vole što su im tu baba, deda, rođaci i tako. Iznenađenje za Draganu, Marko, Manuela, možete da uđete. Samo se ti smeji. Da. A ti si bio tajno sa njima, ne može, znam gde su.
Sad ću se nadovezati na tvoj odgovor. Znam Breninu priču kada su njena deca bila mala i kada im ona pričala čime se sve bavi i onda su oni rekli sve ti i snimaš filmove i držiš koncerte i slećeš helikopterom, nisu verovali i tek kasnije kada ih odvela na prvi koncert zapravo su vidjeli ko im je majka. Ko im je mama, da. Sećaš li se ti tog trenutka kada su oni postali svesni činjenice ko je zapravo Dragana Mirković, poslovno? Pa ovako, ja sam stvarno, uopšte nisam želela da deca, niti sam im pričala, pa znate, vaša mama je, ne, stvarno ne. I oni stvarno nisu znali generalno čime se ja bavim. Znali su mama povremeno ode na put i to je to. I to kratko, odem na 2 dana, to je bio moj maksimum. Međutim, pošto naravno i u Beču postoje puno bivših Jugoslovena ili ti Balkanaca generalno, pošto tu i Bugara i Albanaca i Rumuna ima koji znaju za mene i ja ipak sam i držala koncerte tamo i tako, pa čak i u Turskoj, u Istanbulu, ne za naše ljude nego za Turke. Za Turke? Da. Kako su pevali pesme? Pa tako lepo. Pa kako mi naučimo engleski kad ne znamo engleski jezik, dovoljno skandirati, znaš. Inače, moju televiziju ne zovu DM Sat, nego Deme Sat. Deme Sat? Tako oni kažu, da. Deme Sat? Deme Sat, da, to mi je bilo jako interesantno. Tako da, mnogo Balkanaca ima, naravno, i sad smo mi šetali klasično gradom, Marko imao nekih 6 godina, tako Manuela nepunih 5, i šetali smo gradom sa mojom drugaricom, koja mi je dan danas drugarica, koja ima decu uzrasta moje dece. I tako smo se mi lepo uvek družili, šetali i tako. I jednom smo tako šetali Bečom i mene su ljudi zaustavljali. Da se slikaju, da me pitaju nešto i tako. Ništa, nastavimo mi, seli da popijemo nešto i meni Marko kaže, mama, a zašto ti nisi obična mama? Ja sam onako zbunjena, kako ja nisam obična mama? Pa jesam obična mama. Ne, nisi. Zašto teta Violetu niko ne zaustavlja na ulici, a sa tobom hoće svi da se slikaju? I onda sam ja postala svesna da je vreme da ja njima objasnim neke stvari. I kad smo došli kući, onda sam ja njima pustila neki moj CD, video, DVD sa spotovima i rekla sam čime se bavim i kako mama peva i tako. Oni su bili šokirani, gledali onako mene, nemoguće i sve to. I onda tražili su prvi put kad je bio koncert u Beču, pošto je to bio pravi koncert, ono što se kaže maltene popodnevna varijanta, i onda smo ih poveli i tada su prvi put mene videli na sceni, tada je već Marko imao nekih 8 godina i tada su prvi put doživjeli mamu na sceni i šta znači kad tolika masa skandira moje ime. A da, Manuela je bila mala kad je pitala, tada kad sam im pustila DVD, kad je rekla, ali mama, zašto ne kažu mama, nego kažu Dragana Miković? Tako da je to isto bilo slatko, nešto što nikad neću zaboraviti, jer kako, mama je mama, ne može ona da se zove Dragana Miković. Pretpostavljam da je negde najlepša strana tvoje profesije druženja sa publikom i ti koncerti. I ti si specifična jer ti voliš da razmenjuješ energiju sa svojom publikom i poznata je tvoja rečenica da sklanjaš ograde, da želiš da ti publika bude što bliže, prosto da si prisnija, za razliku od većine tvojih kolega koji bi ogradu, ako mogu, 3 kilometra pa da rade. Sad me zanima, to je lepa strana negde profesije. Da li postoji nešto da kažeš, ovo mi se baš ne dopada, ali morat ću to da uradim? Tad neka druga strana medalje. Pa ovako, naravno da postoje dve strane medalje u svakom poslu, pa i u mom. Najlepši deo mog posla jeste muzika i jeste publika. Čak negde meni je na prvom mestu publika, ako ćemo iskreno. Ja sam zaljubljenik u muziku, ali ako gledamo, na prvom mestu mi je publika i to druženje sa publikom i sve to što si već naveo, to je najlepši, to je fantastičan deo mog posla koji ja obožavam. Sad, ona druga strana medalje je, na primjer, tako snimanje emisija. Hvala. Da, intervjui sa tvojim kolegama.
Ne, šalim se, nije to ni malo loše. Ja volim da se družim sa ljudima, volim da upoznajem ljude i tako dalje. U stvari, najružnija druga strana medalje je u stvari ono kad nešto pročitaš o sebi što apsolutno nije istina. To je nešto što, bez obzira što sam ja 38 punih godina na estradi, to će meni uvek biti bolno. Znači, ja se nikada neću navići na to. I vrlo često me tvoje kolege pitaju, pobogu Dragana, pa zar se nisi navikla? Ne, nisam se navikla i ne želim da se naviknem na to. Jer smatram da čovek mora da uvek ima u sebi te neke moralne norme, taj neki stid koji oseti u nekom momentu, nebitno da li je kriv ili nije kriv. Ja u tim slučajevima uopšte nisam kriva, ali se prosto postidim laži koja je izašla i meni to stvarno bude bolno. I stvarno nema šansi da se priviknem na to. Na kraju krajeva opet kažem i ne želim, jer onda ne bih bila ja, onda bih možda se i promenila, a to ne bih baš volela i ja se ljudima dopadam ovakva. I ovo sam ja. I ne želim da se menjam i moja publika ne želi da se ja promenim i ostaćemo ovakvi pa makar bolelo i dalje. Zaslužila je još jedan poklon, priznajem, ali pre toga pravimo kratku pauzu.
Nastavljamo dalje, obećao sam poklone. Evo jedna zlatna kutija za moju zlatnu gošću i rekla si moje kolege, ja ću samo reći da ja nemam kolege. Dobro. Zato što se ja bavim i pisanjem knjiga i pisanjem tekstova, između ostalog i dizajniranjem. Onda se izvinjavam. Tako da primit ću izvinjenje Dragana. Morao sam da ti skrenem pažnju na to. Zahvaljujem. Da se nećeš naljutiti. Ne, naprotiv. Ali u svakom slučaju ovdje imam jedan lep poklon koji je unikatan. Wow. U pitanju je jedna dvostrana kravata, ali ne obična kravata, od vrlo čudnog je materijala. Tako nešto nikada nisam dobila. Brena me pitala da li se ovo nosi. Da. Nosi se. Evo dvostrana kravata, da pokažem. Kako je to interesantno. Ruža je u pitanju. Wow. I metalik siva, a ukoliko želiš da bude crna, samo okreneš. Joj, pa ja sam... I sa druge strane je potpuno crna. Ali oduševljena sam. To je unikatno i to niko nema, to imaš samo ti. Ja sam osmislio i... Pa hvala. Ja kod kući imam u obliku noževa i tako tih seči. Joj, hvala. Ovo je tako unikatan poklon, ali najiskrenije, ja moram ovo da pokažem, da se pohvalim. Wow, ovako nešto nikada nisam dobila, iskreno. Ali iskreno, stvarno, pa divno. Želeo sam da se obraduješ. Hvala ti, obradao si me beskrajno. Hvala puno. Ja ne znam kako je ona topla, ja hladan, ne znam čime se ti ljubav je greje. Ljubav, da. A ja ljubav nemam već nekoliko godina, tako da je to problem. Evo, ovo ću da vratim. Onda želim puno ljubavi u novoj godini. Treba mi ljubav. Puno ljubavi. Mogu li dobiti poklopac, molit ću lepo, da ja to sačuvam, na sve mislim. Na sve misli. Ja sam žena za sve. Sve ćeš... Savršena žena, tako sam se našalila nešto pred tvojim ne kolegama, razumeš? Ja sam se našala i rekla, kad su me pitali da li znam da spremam hranu i to ja sam rekla, molim, pa ja sam savršena žena. Ali tu su tvoji savjeti... Naravno da znam da kuvam, ja sve znam. Da vode račun... Sve znaš? Sve znam. Jedino ne znam da popravljam auto. A sarmu, kako se kaže, da se zavije, kako se... Kao zavijanje sarme, pa naravno. Pa to me još baka naučila. Imaš jednu da snimiš kako zavijaš sarmu i da vidim da li Dragana Mirković stvarno... Molim. Pa zar nije sramota da žena ne zna... Da sam znao, sad bi glanicu kupusa ovde doneo, mledeno meso i da vidim kako zavijaš. Veruj mi, znam, to me baka naučila. Da. Nisam se dobro pripremio za emisiju. Da. Definitivno. Dragana, dosta pitanja na mom spisku, znam da imaš puno obaveza, pa ćemo sad ubaciti u treću ili petu. Petu. Šta nekoga čini herojem? Šta ga čini herojem? To je jako lepo pitanje. Ja mislim da smo mi generalno u nedostatku heroja. Nama heroji jako trebaju u ovom vremenu. Mislim, imamo ih naravno, ali nam trebaju oni vidljivi, oni baš poznati heroji. Ovo je vreme za heroje. I heroji su nam jako potrebni i ja mislim da će se vrlo brzo pojaviti neki mladi, kvalitetni ljudi kojih imamo u neograničenim količinama, samo treba da ih primetimo, odnosno treba im dozvoliti da se pokažu. Sećaš li se trenutka kada je tvoj adrenalin bio na vrhuncu? Ja sam uvek pod adrenalinom i uvek na vrhuncu. Znači, pa zamisli koncerti, toliko koncerta, toliko publike ispred mene. Da ne postoji adrenalin. To je neverovatno, nemati taj adrenalin. Ti ne možeš da veruješ kako to... Ja sam uvek u petoj. Veruj mi. Osim kod kuće, naravno, tad sam jedna normalna, smirena žena. Tad si normalna supruga i mama. Naravno. I to je divno što mogu da razgraničim, jako sam ponosna na sebe zbog toga. Jako volim sebe što postoji ta mirna Dragana koja je supruga, majka, prijateljica, humana osoba i sve ono što je vezano za normalne ljude. I ta, u petoj brzini Dragana koja je javna ličnost, koja je zvezda ili već kako god da me nazivaju. Sve to lepo je imati te dve strane u isto vreme. Slobodno malo ja uživam. Šoljice, koju nikada nisam vidio zaista u ovoj firmi. Especially for me.
ali nećeš dobiti šoljicu, ne dajte. Ne daju mi, da. Ne dobije. Šalim se, ne, to mi treba sledeći put kad dođem. Imamo zajedničke prijatelje, da odam Dosta našim gledalcima, imamo divne zajedničke prijatelje, svi skupa, tako da bit će mi zadovoljstvo. Onda lakše funkcionišemo. Uvek je lepše sa prijateljima. Kada bi danas morala da govoriš samo jednu reč, koja bi to reč bila? Samo jednu reč. Pa hvala. Ili molim te. Znači, molim te u smislu da li zamoliti ono što se kaže Boga ili nekog čoveka ili zamoliti za nešto. Molim te je jako velika i moćna reč. A hvala je takođe moćna reč i... Ne govorimo je često. Ja je često govorim. Ja je baš često govorim, baš zato... Kao i reč izvini. Ja na svu sreću ne moram često da govorim izvini, zato što se trudim da se, da ne pogrešim ljudima i tako. Naravno da mi se nekad dogodi i tada jedva čekam da kažem izvini, jer to, izbija iz mene želja da se izvinim i da popravim ako sam nešto ne želeći pogrešila. Ali hvala mislim da treba mnogo češće upotrebljavati, jer vrlo često su ljudi nezahvalni, mnogo očekuju, a ne znaju da se zahvaljuju za sitne stvari. A ti kad se zahvaljuješ za sitne stvari, onda i te krupnije dolaze. Tako da, dobro, to je malo šira priča, a mi smo u petoj brzini, idemo dalje. U petoj brzini, još dva pitanja, pa ćemo onda već lagano završavati ovo druženje, ali ću ti naravno dati još jedan poklon. Wow, pa da li je moguće? Još jedan. Zato što sam obećala da ću ponovo doći. Reci mi, imaš li strahove? Pa dobro, naravno. Mislim da svaki čovek ima strahove, bez obzira što ja nisam ja nisam kukavica, ja sam vrlo, ne mogu reći hrabra osoba, ali nisam plašljiva. Međutim, postoje oni prirodni strahovi, na primjer, kao majka, naravno da imam strahove, svaka majka se plaši za svoju decu, tako da su to neki prirodni strahovi. Znaš, u pesmi ne bilo mi što mi majka misli, ne da mu želi, nego taj strah koji ima, to je to. Znači, naravno, to na prvom mestu je to taj strah. Naravno, strah za meni drage osobe, briga, to je više briga, ali strah je taj negde vezano za decu, odnosno briga za njih, želja da im bude što bolje u životu i tako. Na šta najčešće misliš kada si sama? Ne mislim ni nešto, da ti budem iskrena, to je kao relax, znači, wow, sama sam, da. Ne, veruj mi, tad obožavam da ne mislim ni na što. Idemo da pogledamo nešto, ne znam ni ja sam šta, ali u tom nekom periodu, kada vi nešto gledate, ja ću pripremiti još jedan poklon za Gaku. Na poslednju rubriku i na poslednji poklon. Ovo je nešto veliko. Da, i ovo te čekalo dugo. Jel da? Da. Ali mislim da je ovo prva nagrada koja me najduže čekala. Jest. Plaketica. Jest, godinu i po dana. A zašto su me pitali, na primer, neki novinari, kad sam ja objavila na YouTube, kao da li je moguće da se i dalje radujete kao nebitno nagradama, ajde uslovno rečeno. Ja sam rekla, pa pobogu, zamislite da se ne radujem tomu. Mislim, ne razumem da li je moguće da uopšte mislite da ne bih trebala da se radujem. Pa ja se radujem kao za prvu nagradu, to je sve dokaz kvaliteta koji posedujem, način na koji se bavim ovim poslom. Sve što radim, to bi trebalo samo da bude dokaz, naravno da se radujem. Zamisli šta sam me pitala. To je jako lepo, zato što postoje neke tvoje kolege koji su takođe od strane slušalaca dobili određene nagrade. Da, i ja sam ih kontaktirao, nisu čak ne odgovorili na poruku.
nisam smatrao to ličnim nepoštovanjem, nego nepoštovanjem publike. To sam ja htjela da kažem. Sve to i ta moja radost i to što sam ja žela da podelim sa svojom publikom i postavila na svom Instagramu je samo dokaz koliko ja poštujem svoju publiku i svaki glas koji dobijem vredi, zaslužuje moje poštovanje, tako da je to prvenstveno iz tih razloga, tako da ću se ja uvek radovati i uvek biti beskrajno zahvalna na svakoj plaketi, na svakom hitu dana, na svemu što možda moje kolege bi smatrale, to je tako normalno za mene. Neka bude normalno, ali je meni uvek drago. Pre poslednje rubrike, ovo je još jedan poklon za tebe, u pitanju je Bellwood, koja je uspešna porodična kompanija i koja proizvodi ofingere i više od 90% svojih proizvoda plasira na strana tržišta. Pričali smo i privatno o tome. I ti ponovo imaš tu čast i zadovoljstvo da imaš ekskluzivne i unikatne ofingere, pa hajde samo neke da pokažemo. Mnogo se radujem tome. Ti si meni nešto pokazao. Da, kako se graviraju. Ali je još moćnije ovako uživo. Ja ovo moram da pokažem. Hvala beskrajno sa mojim inicijalima i divna je bojica, volim ovu boju. I za supruga. I on je zaslužio. Razmisliš da li ćemo dati. Jedan, da, tu dosta. Joj, ali prelepo je, beskrajno hvala, stvarno. Unikatni ofingeri, ja ću ovo da vratim. Prelepo, ima i sa mojim punim imenom i prezimenom. Ponosna sam na ovo. Vidiš, i to ću okačiti na Instagramu, da. I to sa zadovoljstvom. Ruža, obavezno, plaketica je već okačena, okačit ću i ove divne čašice, ovaj mali alkoholčić koji ću nekome dati ili sačuvati za uspomenu, ali čaše su moje, definitivno. Evo, hvala puno, stvarno. Pozdrav za Bellwood. Za sve sam hvala najlepše. Toliko poklona. Pa sad te čeka nešto na kraju da bi potvrdila zapravo i pečatirala te poklone. Nemam reči, hvala. Jako se radujem. Ako ste primetili, ja mnogo volim poklone. Ali ne ono kao vrednost, nego ja se oduševim kao dete, stvarno. Ono kao, wow, šta je sad to ono, kao dok otvorimo, dok vidimo šta je, stvarno volim. Moram da kažem, kada su rađeni ofingeri, ja sam bio prisutan i bilo mi je generalno zanimljivo da gledam kako se to gravira i zato sam ti poslao snimak da... Da, ja sam se oduševila kad sam videla, ali opet kažem, videti ih uživo, još su moćni. Još su moćni i jako kvalitetni, onako teški, to je prava stvar. Razumem se za toliko, da. Zahvaljujući se svim ljudima iz Bellwooda, a u ostalom pogledat će snimak pa će vidjeti koliko si... Ja se puno zahvaljujem svima koji su odvojili ovakve poklone za mene, posebno tebi na ovoj divnoj ruži, našim slušaocima, gledaocima koji su mi dodelili ovu divnu plaketu za najslušaniju pevačicu. Ja sam stvarno beskrajno srećna i beskrajno zahvalna. Eto, hvala. Ponovo razlog da se kaže hvala, da. Gago, poslednja rubrika. Hajde da je tako nazovem, gde je sta dok ti produži. Dobro. Ja ću rečima započeti stihove ili nazive meni omiljenih tvojih pesama, samo neke od omiljenih, a na tebi je da nastaviš, ali pevajući. Hajde da probamo, da vidim šta je, okej? Čisto da proverim koliko poznaješ sopstveni repertoar. Može da se dogodi da ne poznajem, da ti kažem, ja nisam narcis, ja ne slušam sebe, tako da ja pevam naravno svoje pesme i volim svoje pesme, ali nisam od onih osoba koje slušaju samo sebe, tako da može da se dogodi da sam negde zaboravila neki tekstić bez problema. Sigurno ćeš znati, ovo je poseban trenutak, malo ko može da se pohvali da mu je Dragana Mihlić pevala na ulici. Da. A ja ću to prvo doživjeti danas. Probaj, ostavi me. Ako druga nešto lepše ima, ne zaboravi, ja sam samo jedna, ne vraćam se starim ljubavima. Naprimer? Do poslednjeg daha, do večnosti same. Ići ću sa tobom, rame uz rame. Biću njegova ili ničija. Biću njegova i ničija.
Poznam jednu osobu koja obožava tu pesmu i ona me zamolila, molim te da Gaga, ako može malo da otpeva, eto, Dobro. Edita ili ti umetnički ime Bela, imala si tu čast i zadovoljstvo da Gaga otpeva Hvala, pesmu za draga. tebe. Nisam ni metar od tebe. Nisam ni metar od tebe, a ti me ne vidiš i ne čuješ. I još samo 2 pesme. Sve zna. Sve znam. Tugo mojih dana. Dublja od svih okeana, jutra su mi najbolnija. Izabrao sam sve pesme uz koje sam plakao. Joj. Nemam ja, znaj milion sudbina. Nemam ja, znaj milion sudbina. Gago. To. To je to, prošla si sve moje nivoe, dobila si sve moguće poklone, jedino neke... Prekucala igricu. I meni ostaje samo da ti se zahvalim, da ponovim ono što sam rekao na samom početku emisije, da mi je zaista ogromna čast i zadovoljstvo što sam tu gostio u svojoj emisiji i što smo se konačno upoznali. Mi smo se privatno ovako kuckali, ali nikada ovako da lično, se da. upoznamo. I ja ću sada na Kvarno, ovako za sam kraj emisije, da te poljubim. Može. Znam da bi vi to želeli, ali šta da vam radim, ovo je moj spisak, moj termin, moja emisija. Gledamo se za 7 dana. Gago? Da. Evo i ja sam tebe. Ćao. Ćao.